neki su malo izbunjeni šta je to. Ali kad vide šta je, onda su još više izbunjeni. Ja sam Izet Marovac, inače sam rođeni Pazarac. Rođen sam u Luk, u ovoj kući. Krojač sam po zanimanju. Ova maketa što je ispred nas, to je čisto neki iskorak da izađemo iz neke priče sve u konfekciji, da možemo nešto drugo da napravimo kao izraz naše ljubavi prema Pazaru i uspevano. Lijepo nam ide, naporno je dovoljno da možemo taj napor da izdržimo i malo više uživamo nego što se mučimo. To je neka gruba cifra, ali vjerovatno je možda i više. Trenutno je ugrađeno jedno 7000 komada. Kad kažem komada, mislimo na komadiće. A do kraja će i na 10.000 da izađe sa ovom kulom i sa zindanom i tim nekim pratećim objektima. Da nas prate i da nas prevaziđu. Ima tu još mnogo objekata koji treba da se izgrade u ovakvim nekim maketama, da se to dočara moment ljepota na kraju krajeva.